Gospodine Mariću, kucnu je čas. Dijana Hrkalović je došla u studio. Dijana, čekala se tvoja istina. Optuživali su te mediji na naslovnim stranama, o tebi su konstruisane ko zna kakve priče. Oglasilo se pre neki dan. Kakve si reakcije očekivala, kakve si dobila? Se javio? Ko ti se javio? Bili ste i mnogi i zaboravili. Poštovanje prvo i hvala vam što ste me pozvali u emisiju. O, vidite, gledam N1, Nova S i ovaj list Danas, njihove reakcije na moj intervju. Kaže Dijana laže. I samo čekam da vidim kad će da kažu. Ne, u stvari, nismo mi prisluškivali Vučića, Vučić je prisluškivao nas. Samo čekam kad će to da kažu. Pošto evo ovaj gospodin, kome je nadimak sad gospodin, kome treba 48 sati da se seti šta je istina, koji je juče glumio žrtvu, htela sam njega da pitam, evo sad ću da iskoristim priliku da ga pitam, samo jedno pitanje, pošto na tu temu oko prisluškivanja reč nije rekao. Evo, ništa nije rekao. Samo hoću da ga pitam jedno pitanje. Da li si ti, Stefanoviću, prisluškivao Vučića ili je možda Vučić prisluškivao tebe? Evo, samo to. Ja mislim da on neće umeti da govori na to. Da li je tebi nešto loše uradio Vučić ili si ti njemu? Mi smo zloupotrebili Vučićevo poverenje. Mi treba i da snosimo odgovornost. I to je to. A pitala bih još jedno pitanje Stefanovića, a posle ću da se vratim na temu prisluškivanja. Pošto se juče tako pravi lud, pravi od sebe žrtvu, pitala bih ga, da li si ti kao Edo na Skyu komunicirao sa nekim kriminalcima i obavljao neke poslove sa njima. A onda bih pitala i ovo tužilaštvo što ga juče aboliralo unapred od krivice za prisluškivanje. Pitala bih to tužilaštvo, da li ste možda slučajno, gospodo, dobili neki materijal sa Skaja? I da li u tom materijalu sa Skaja postoji neki Edo u tim komunikacijama sa nekim visoko pozicioniranim kriminalcima? I da li tu ima nekih elemenata krivičnih dela? Jer, setimo se, zato onu mantru, mafija ne može da funkcioniše bez podrške državnih funkcionera. Šta će državnim funkcionerima Skaj? I konačno želim da se istina čuje i želim da je ja izgovorim onako kakva jeste, sa svim detaljima, vrlo, vrlo precizno. I verujte da ono što vam ja sada kažem, vezano za to, da je to bilo tako i nikako drugačije. Trudit ću se da budem koncizna, ali da ništa ne zaboravim. Ovo mi je mnogo, mnogo teška tema. Ovo mi je prioritet danas da vam objasnim. I ovo mislim da je pitanje svih pitanja i najvažnija tema koju treba danas da razjasnimo. Dakle, Nebojša Stefanović je ostvarivao neovlašćeni uvid u sadržaj telefonske komunikacije predsjednika i članova njegove porodice. Dakle, da, vidim kako me gledate. Čitao je transkripte njegovih razgovora. Mimo predsjednikovog znanja, njemu iza leđa. Nije preduzeo kontraobaveštenu zaštitu predsjednika, ni jednu meru iz svoje nadležnosti, niti je obavestio BIA da BIA može da preduzme mere iz svoje nadležnosti za kontraobaveštenu zaštitu predsjednika. I što je još najzanimljivije od svega, te mere, pošto to se nije, znate, desilo jednom, dva, po, tri, po, to se desilo 658 puta. 1572 razgovora su samo dokumentovane. A ko zna koliko je bilo? Ko zna koliko je bilo? Ko zna šta će tu sve da se ustanovi? Pošto to se nije, znate, desilo jednom, dva, po, tri, po, to se desilo 658 puta. Znate? I tu vidimo ono što smo više puta svi pominjali nepogrešivo. Onaj ko je protiv predsjednika Srbije, taj je istovremeno i protiv same Srbije. Da li si ti, Stefanoviću, prisluškivao Vučića ili je možda Vučić prisluškivao tebe? Evo, samo to. Ja mislim da on neće umeti da govori na to. Da li je tebi nešto loše uradio Vučić ili si ti njemu? Mi smo zloupotrebili Vučićevo poverenje. Mi treba i da snosimo odgovornost. I to je to. I tu vidimo ono što smo više puta svi pominjali nepogrešivo. Onaj ko je protiv predsjednika Srbije, taj je istovremeno i protiv same Srbije. A pitala bih još jedno pitanje Stefanovića, a posle ću da se vratim na temu prisluškivanja.
pošto se juče tako pravi lud, pravi od sebe žrtvu, pitala bi ga, da li si ti kao Edo na Skyu komunicirao sa nekim kriminalcima i obavljao neke poslove sa njima? I sad, mislim, kažem opet, kad pričate istinu, znate, ne morate da pamtite stvari, a kad lažete, onda morate da pamtite šta je kad rečeno i šta ste kad rekli i uradili. Kažu ovi mediji, kažu, Stefanović i ja štitimo tu šefa, šta je, Vučić sam sebe prisluškivao? Evo, pitam se, Vučić sam sebe prisluškivao? Ili smo ga možda mi prisluškivali? Prvo i osnovno, videli smo dva puta na delu, dakle, morao, što u politici, morao predsjednika Vučića, što u politici, ja mislim, u istoriji Srbije se nije desilo. Prvi put smo vidjeli njegov moral na delu. Kada nije hteo da, iako je mogao da formira većinu, kada nije hteo, zato što nije bila u potpunosti legitimna, pa je raspisao nove izbore. Odnosno, raspisat će se novi izbori. A beogradski drugi put morao smo vidjeli sinoć, kada je, bez obzira na sve njihove izgovore, o kojima ću kasnije da pričam, da morat ću malo da se vratim unazad šta je bilo sve prethodnih dana, dakle, na sve njihove izbore, opet je postupio vrlo, vrlo demokratski i rekao da će izbori biti 2. juna. Tako da, zaista, u svakom smislu, jedna ljudska i politička gromada. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavlja u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim, to je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle... Puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji su se time pohvalili. 640 miliona su preterani novci. U igri velikog novca nema morala. Dakle, neko se seti u Americi da je Weinstein silovo pre 40 godina i završio, ugasio ga. Pogledajte šta se dešava sa Trumpom. Prema tome, nema morala. Drugo, i ako ima neko privatno morala, ne pita se on i njegov moral, nego se pita tamo gde je ucenjen, tamo gde je uremljen i biznisom kojim se bavi. On možda bi izašao iz kola, dala baba grož da uđe u kolo, dala bi dva da izađe. Prema tome, o tome se radi. Ali sad kad kažemo i za te druge... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona. Ogromna novost, to biste odmah videli. U Njujorku, sinoć, šta smo imali? Imali smo to da nakon njegovog govora, da su brojne zemlje podržale to što je on izjavio. Tako da, ovo je ogroman napredak od sinoć. A Kurti i njegov govor, dakle, on nije imao ni jedan kontraargument. Zato kažem, predsjednik ga je pregazio. Bukvalno pregazio. Majestralnim istorijskim govorom. Nijedan kontraargument nije imao. Znamo, imate činjenicu koju mnogi u medijima zaboravljaju, a to je, ta činjenica se zove Darko Eles. Darko Eles je, da ga tako uslovno nazovem, mafijaški bos, kriminalac iz Istočnog Sarajeva, iz Republike Srpske, Bosne i Hercegovine. Njega sumnjiče za jedno 40 ubistava u regionu. On se nagodio sa tužilaštvom u Bosni i Hercegovini pre 15-20 dana i dobio je 15 godina zatvora, a zauzvrat se obavezao da otkrije sve što zna o najtežim krivičnim delima. Između ostalog, on je dužan da sarađuje i sa, tako je definisano u sporazumu, i sa Ministarstvom unutrašnjih poslova Republike Srbije. On će i našim nadležnim tužilačkim organima. On je vraćeno mu državljanstvo, tako da možda ide u Beograd. Dakle, on će ovde svedočiti i otkriće, siguran sam, mnogo toga zanimljivog o uhapšenoj ministarki, da, lapsus, ali istina, uhapšenoj državnoj sekretarki Hrkalović. E sad, kad je ona to prostela, njoj je pozivo, dobila je koronu i završila je u zatvorskoj bolnici. Pažljivo, Mare, čita informer, da. Sve. Ne zna se da li je dobila koronu, uglavno bila je u zatvorskoj bolnici. Jeste, i onda je ona pobesnila, kaže, zašto Darko Eles da bude svedok saradnik, zašto on da otkriva sve, on je ubio 40 ljudi, ja sam naručila samo 3 ubistva, a
I bolje ja da budem svedok saradnik, ona se ponudila. I mi smo dobili takve informacije kao i ti, Mariću. Ti vidiš da informacije idu prema nama. Ona je htela da, zapravo je tražila kontakt sa tužiocima sa idejom da da iskaz. Sa idejom da da iskaz ili da ponudi neki sporazum, ne znam. Objavljeni su neki novina njeni iskaz, gdje se ona kleva u vernost Vučiću, režimu, da nije ništa uradila. Mariću. Da bi ona dobila status, to šta je ona uradila, to ćemo tek da vidimo. Ja nešto znam, nešto sam objavio u novinama, nešto ne mogu da pričam jer još do kraja nije provereno. Čiji je to scenarij bio? Čiji scenarij, Stefanović? A onda optuže mene da sam ja zaverenik protiv predsjednika. Umalo možda ni udar nisam dobila zbog toga. Ja sam rekao koliko ja njega poštujem, koliko mu se divim, koliko je on moj idol. Mislim za čoveka da je genijal, da je najveći patriot. Verujte mi da umalo, zajedno i bukvalno, i moždani i srčani udar nisam dobila zbog tih navoda. Verujte. Ja sam preplakala, i evo iskreno vam to sad kažem, dane, noći i nedelje zbog tih navoda. Preplakala. Meni je srce prepuklo. Bukvalno. Ja toliko divljenje i poštovanje, to sam vam već rekla, osjećam prema njemu. Da meni to nanalo toliki neizreciv bol. Neizreciv bol. Taj čovjek je moj idol. Ja ne znam kako to do sad nije već očigledno jasno. Moj idol. Ja sam ponosna na njega. Ponosna što nas on vodi kao predsjednik. Kakav je to patriota, genijalni lider. To ste svi mogli evo i sad da vidite u ovoj nesagledivoj krizi kako vodi odlučno i hrabro zemlju. Njemu prosto ne možete da se ne divite, znate. Kakve pritiske trpi, a kako ne da na Srbiju. On ne da na Srbiju, pravi patriot. A onda takve optužbe da sam ja radila tako nešto monstruozno protiv bilo koga, a ne protiv čoveka u kog gledam bukvalno kao u sunce. Evo, bukvalno kao u sunce. A tek posebno vezano za njegovu porodicu, izmišljotine, par excellence izmišljotine, da sam ja radila bilo šta protiv Andreja Vučića, njegovog brata. Kog lično poznajem, sad vam kažem, lično ga poznajem i cijenim ga, znate zašto najviše? Zato što je to jedna dobra, neiskvarena duša. Jedan istinski dobar čovjek. A znam da ga Nebojša Stefanović nije podnosio i da se trudio na svakom koraku da mu zagorča život koliko god je mogao. A Andreja lično poznajem i cijenim, to sam isto istakao. Ali i tvoj prethodni... A Stefanović ga nije podnosio. I onda u medijima... Ono što sam rekao, treba te medijske natpise uzeti, zameniti moje ime sa Stefanovićevim imenom i doći ćete do istine. U prvim redovima je bio Aleksić, Lazović, Ćuta, Parandilović. Znači, svi ti ljudi koji znamo su bili... Evo i Srđana da zaboraviš. Oni su, da, Milivojević, oni su tu po pljeskavicama poznati. Znači, oni su tu bili, a onda su se krili za studenta, a studenti... Kakvi pljeskavicama? Prodavaj seće pljeskavice. Nemojte, molim vas, ne mogu da verujem. Da, ma dobro, to je radio, to je biznis ideja bila. Kome, psima? Da, biznis ideja za demokratsku stranku. Možda je dobio neko odlikovanje za biznis ideju u demokratsku stranku. Ja sam šokiran, pa ima presuda oko toga. Ima svašta. Kako gledaš na... Desetine, stotine miliona evra u igri. Otkrivanje ove hobotnice do carine, gdje ispada da je šef carine bio predsjednik fudbalskog saveza. Pa za mene kao građanin ove zemlje je, mislim, tragično što su takvi neki nabeđeni kvazi likovi, samo prozvani James Bondovi, koji su vjerojatno samo film gledali James Bond i ništa drugo, da su oni postali nekakvo merilo u ovoj zemlji za bogatstvo, nekakvo merilo za bavljenje i politikom i da su imali mogućnost da preko politike dođu do velikog novca, odnosno preko trgovine uticajem. I to je strašna stvar da su ovakvi ljudi uspjeli da naprave ceo sistem koji će godinama da, ispostavit će se godinama pljačka carinu i direktno pljačka budžet. Ali govori se da je to šverc nafte, cigara... Da, Mariću, nito, radi se o šestotina miliona pa da, za sad. Pa, kažem, to su ogromne pare i ovi su koji su navezani na SNS su ti koji su to radili. Ovi su koji su navezani na SNS su ti koji su to radili. Što upravo pokazuje da borba protiv korupcije neće biti selektivna. Borba protiv korupcije će zahvatiti svakog i kad ljudi koji su bili
ili funkcioneri u SNS ili su bili u toj partiji ili su bili ne znam u predsjedništvu dođu sa lisicama u SBP gdje će im se sutradan oduzeti imovina ako se ispostavi da su samo, kažem, ako se stečena kriminal. Da je stečena na ovaj način preko carine i pljačkom carine građana, da će oni biti procesurani i da će se oduzeti imovina. Ovdje je spomenut Slaviša Kokeza, koji je bio konobar u novobeogradskom kafiću Kontakt. 6 godina kasnije on je švercom preko carine ojadio za 640 miliona evra, znači državni budžet, i on je na vreme pobegao u Floridu, odakle krcka taj novac, a kad je počela neka medijsko-pravosudna hajka, poslao je SMS i kaže, jestam, nisam samo uzeo 640 miliona, nego sam uzeo 2 milijarde, a objavit ću da je razliku dao Andreju Vučiću, nakon čega je prekinuto svako dalje pričanje o njemu. Inače, gospodin Kokeza je Nenadu Kovaču, zvanom Neša Roaming, predao svoju firmu Win-Win za 130 miliona. U periodu od 2013. do 2017. godine samo dve Kokezine firme sa državom su potpisale preko 200 ugovora, vrednih 52 miliona evra. Pri čemu je, na zamislite ovo, 43% tendera njegova firma ProInter bila apsolutno jedini ponuđač. Samo od Elektroprivrede Srbije Kokezina firma je dobila preko 50 ugovora, firma ProInter, koja je 2012. ponavljam, dobila samo jedan tender, uvećala je tako svoj prihod za fantastičnih 350 puta za 7 godina postojanja. Sa 150.000 evra u 2011. na 52 miliona evra u 2016. godini. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim, to je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle, puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi. Za koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvi 640 miliona. Ogromna novost, to biste odmah videli. Ali znate, posle ovoga, kada pogledam vaše naslove, sad dok je gospodin Saša govorio sve ovo što govorio, gledam u vaše naslovne stranice, gledam Srpski telegraf, Informe, Večernje novosti, pogledajte samo te naslovi, kažu tuku te žene, prešli su na to da prebijaju žene, prebijaju one koji su srcem i da kažem mislima uz ono što radi predsjednik Aleksandar Vučić, ono što država zapravo sada jeste u ovom trenutku, a to je da se bori za ovaj narod, ozbiljan pritisak zbog Kosova i Metohije, naša naroda tamo. Pogledajte koliko to sve je jedna... Ovi vrše nasilje na ulici, ne smiješ da imaš ni slučajno napamet da ti padne da nosiš kapu, a da tu piše Aleksandar Vučić. Sad ću da vam kažem. Sad su me toliko isprovoci, sram ih bilo bre. Tuku žene po ulicama. E sad pozivam građane Republike Srbije da svi nosimo kape Aleksandar Vučić i da vidim ko će da nam priđe. Pa dosta bre više toga po ulici. Svi da nosimo kape Aleksandar Vučić. Pa da vidimo, jer im smeta toliko Aleksandar Vučić. E, ako vam toliko baš smeta, baš volimo taj srpski inat i ubit ćemo u tom inatu i govorit ćemo javno, transparentno, živeo Aleksandar Vučić, živela Srbija, živeo srpski narod. Pa neka umru od te zavisti i te ljubomore. Pa bre, šta? Jeste videli vi ono kad oni kažu, mi smo protiv toga da on bude nosilac liste. Pa super, a koga vi imate? Neka bude Đilas neko nosilac liste. Pa ćemo da vidimo koliko će on. Pa ćemo da vidimo koliko će on. Pa zato što je čovjek imao podršku građana Republike Srbije, zato što čovjek je kompletno sebe dao da brani Srbiju, on voli Srbiju, to pokazuje, pa cela porodica mu... A što ne sta me Đilas sada da bude nosio sviste? Zašto nije Dragan Đilas? Pa zašto Dragan Đilas? Pa zato što bi Dragan Đilas bi mogao da bude nosilac 619 miliona, a takvih građana jako malo u Srbiji ima. To samo određeni tajkuni, političari imaju te pare.
Expo 2027. ste predstavili kao motor razvoja u naredne 4 godine. Plan je da se u to uloži 17 milijardi evra, pretpostavljam da nije dolara nego evra. Zašto toliko? Mnogi se pitaju, kažu u Astani 2017. je koštalo nešto malo više od 3 milijarde. Zašto mislite da Expo... Nisam razumio šta je koštalo 3 milijarde. Expo u Astani 2017. godine. Znači da je koštalo nešto malo više od 3 milijarde. Dakle, zašto je potrebno 17 milijardi za Expo? Šta je u tom planu? Suština u sledećem. Mi smo Expo... Nije sam Expo. Nije da napravimo sajam tamo. Napravit ćemo najmoderniji. Napravit ćemo i stambeni blok tamo gde će ti koji izlažu na Expo da budu smešteni. Posle toga ćemo da vidimo da li da najugroženijima ili lekarima ili studentima damo te stambene jedinice i tako dalje. Šta je suština? Mi pod Expom podrazumevamo recimo izgradnju našeg severnog osmeha ili smajlija kako se naziva. On nema veze s Expom. Naš će troškovi za Expo da budu do 2,5 milijarde. Direktni troškovi za Expo. Za izložbu mislite samo. Tako je, za samo izložbu. Ali preko 2 milijarde će vas koštati samo osmeh severa Srbije. Od Bačkog Brega, Sombora, Kule, Crvenke, Vrbasa, Srbobrana, Bečeja, Novog Bečeja, Kikinde, Crnje. To će biti preko 2 milijarde. To jesu velike stvari, ovo jesu velike događaje. 2 milijarde košta samo ovo brza saobraćajnica ovde. Znači 2 milijarde košta samo ovo brza saobraćajnica ovde. U našem planu jeste da 2021. godine počnemo izgradnju. Dakle, pričamo praktično o povezivanju Rumunije, Srbije i Mađarske, odnosno pričamo o brzoj saobraćajnici od Sombora do Kikinde, odnosno naravno ka graničnim prelazima, 173 kilometra, procena negde oko 835 miliona evra. Dakle, idemo prvo, kao što vidite, to je ovaj osmeh, što smo već svi kolokvijalno nazivamo smajli pogrešno, naravno. To će koštati ne manje, ako se ne varam, Gorane, od 2 milijarde evra na kraju krajeva. Ima stvar. Opet kažem, on misli da smo mi svi rasli u Saksiji. Šta? Procena negde oko 835 miliona evra. Molim državu da postupi po zakonu. Svako ko narušava javni red i mir, svako ko pokušava da fizički ugrozi nekoga, poziva, da upada u risk, poziva, na poziva i slično, da bude priveden po znanju prava. Ili ovo država ili nije država. Jer vi shvatate da smo imali policiju, dobar deo policije koji je radio za ovu bandu, bre. Tako je. Ovde smo svi bili ugroženi. E sad, zašto neću možda još dugo ostane, samo bih želao jednu stvar da kažem. Ja ovde poručujem Aleksandru Vučiću, pre svega. Ići će ova zemlja da bude neki sistem i država, i će da ovde da postoji neka... Kažu, za tačno 48 sati gost televizije Pink bit će upravo predsednik Srbije Aleksandar Vučić koji će odgovoriti na sve napade i optužbe. Stupili smo u kontakt sa predstavnicima njegovog kabineta i potvrđeno je da će tokom gostovanja biti prikazani do sada neviđeni snimci i materijali koji govore o brutalnosti kriminalne grupe Belivuk Miljković. Predsednik Vučić pokazat će celoj Srbiji o čemu se zapravo radi i šta se krije za svih napada na njega i državu. Pozivamo sve gledaoce da u subotu u 21 čas budu uz televiziju Pink. Ako mi dopustite, evo, samo znači, jedno... ili će ovo biti država i ovde će postojati neki sistem i bit će pravna država pre svega, ili da mi znamo da su ovi jači od države. Jer ovo ovako što se radi, ovo više ne može. Da vi bukvalno trpite teror prave mafijaške hobotnice koja je zahvatila i policiju, i tužilaštvo, i sudove, i rade šta hoće u ovoj zemlji. I da vi praktično imate situaciju da je vlast koja god se izabere na izborima besmislena, zato što nema nikakve ingerencije u svojim rukama, nego bukvalno lovi vode zemlju kao parasistem, to sa tim jednom mora da se prekine. Ili ovo država ili nije država. Dajte jednom da vidimo hoćemo li mi da se igramo države ili će ovo da bude država. I s tim u vezi, meni je drago da će se ovo belodaniti. Na kraju krajeva, ja moram nešto kažem, pošto ovde više nego očigledno da je ozbiljan deo državnog vrha učestvovao u svemu ovome. E, dajte da se ti ljudi obelodane kosu i da idu u zatvor. Imamo na Skype... Ne, ja hoću da idu u zatvor. Znači, ne može... Jer se govori Nebojša Stefanović, u zatvor, bre, da ideš. Jesi ti njima ovo... Jesi im ti bio pokrovitelj? U zatvor, bre, da ideš. Ne može više ovo ovako. Ili ovo država ili nije država. I sada ispitujemo i umešano stranog faktora i ko je to na različite načine podržavao, kao i kriminal u okviru carine. Biće, u naprednom kažem, strahovitih stvari za koje će ljudi da čuju šta se tu dešavalo. Kako mislite u okviru carine?
neverovatnih stvari, vidjet ćete interesantno koji su se ljudi time bavili i šta su sve tamo radili, koji nikakve veze sa carinom nisu imali, ali su to preuzeli pod svoju kontrolu i radili su šta im je padalo na pamet. Biće mnogo iznenađenja, biće mnogo ljudi koji će biti saslušavani, a naravno tužilaštvo i drugi nadležni organi odlučivaće o tome ko će biti pritvaran, odnosno protiv koga će biti podizane optužnice. Dakle, policija u svom zvaničnom izveštaju kaže da je pljačka na carini bila više stotina miliona evra. I tamo se spominje 4-5 likova. Njega nema, iako sve govori... Za sada ga nema. Naravno da je njegova ingerencija. Dakle, zna se da je carina pod ingerencijom policije i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je u zvaničnom policijskom izveštaju. A da nije carina u delokrugu rada Fudbalskog saveza? Ja ne vidim ni to gospodina, ja ga znam dobro. Čekaj, taj čovjek je u Americi ambasador Nebojše Stefanovića, živi na Floridi i ponudio se za zaštićenog svedoka. Ali ono što znam, to je da tom istragom, pošto ne znam kako je bilo pre godinu, dve, pet ili deset, ali za vreme mog mandata ja i moj tim saradnika nećemo tolerisati nikakve manipulacije, nikakve nečasne radnje. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavlja u medijima, kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim, to je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Pazite, ko je to bahatos? Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Pazite, ko je to bahatos? On bi u normalnoj zemlji bio u zatvoru, on bi u normalnoj zemlji bio na robiji, ali pošto ovo nije normalna zemlja i pošto je ovo zemlja Eliota Nesa, u kome njegov kum Slaviša Kokeza, po ovoj naslovnoj strani iz novina koje su službeni glasnik njegove vlasti, znači njegov kum Slaviša Kokeza ošišao je budžet Srbije za 640 miliona evra. Dakle, Đilasa optužuje on da je 619 miliona ukrao. Pa sinoć priča na RTS-u, pa nije to odjednom uzeto, pa nije to, pa nije ni Đilas uzao 619 miliona odjednom. Kakve su to priče? A to samo govori kolika je ta suština ove vlasti, suština Aleksandra Vučića. Ono što on misli da će on biti upamćen po BDP-u, da će on biti upamćen po Beogradu na vodi, da će on biti upamćen po nekim infrastrukturnim projektima i velikim stvarima koje je uradio. Postoji drastično veća verovatnoća će biti upamćen kao prva ličnost najgoreg pljačkaškog režima u istoriji Srbije. Jer ako jedan Slaviša Kokeza na carini uzme 640 miliona evra, to je 20 i nešto miliona evra više od famoznog Đilasa. Da kažemo da sve što su ga optužili je istina, da je svaki evro od 619 miliona evra za koje ga oni optužuju tačan, da je sve te pare poslao na Mauriciju s ovam onam u levo desno, sve ste u pravu. Evo da pođemo od te pretpostavke. Da li Aleksandar Vučić misli da će neko ko gleda naslovnu stranu Informera na kojoj piše da je njegov kum i čovek generalno polupismen, Slaviša Kokeza, koji nije postojao pre njegove vlasti, koji je pre njegove vlasti prodavao benzin i koji je bio čovek van bilo kakvog ozbiljnog biznisa, zar će neko zaključiti da je Slaviša Kokeza lopov ili će zaključiti da je mnogo veći lopov i mnogo veći kriminalac i mnogo veći ne znam šta i tako dalje. Onaj ko njemu to dozvoljava. Ili ćemo mi poverovati da je Slaviša Kokeza to sve radio sam, Vučiću iza leđa, i da ceo Beograd neće izvući zaključak nakon te naslovne strane Informera da ako je Kokeza ukrao 640 miliona evra, koliko je ukrao Vučić onda? Milijarde, jer on u rangu sa Billom Gatesom, u kojim brojevima mi se krećemo kad je jedan Slaviša Kokeza na carini ukrao 640 miliona evra? Ako nije ukrao, onda Informer laže. Ja sam šokiran. Ali razumete me? Shvatate? I Aleksandar Vučić je napravio poredak pljačke. Poredak u kome mi ne možemo da uvedemo red u sport. Mi od sporta ne možemo da napravimo privrednu granu isključivo zbog njegove obsesije. Njegove obsesije.
Ovdje su vam gledaš na desetine, stotine miliona evra u igri. Otkrivanje ove hobotnice do carine, gdje ispada da je šef carine bio predsjednik Fudbalskog saveza. Pa za mene kao građanin ove zemlje, mislim, tragično što su takvi neki nabeđeni kvazi likovi, samo prozvani James Bondovi, koji su vjerojatno samo film gledali James Bond i ništa drugo, da su oni postali nekakvo merilo u ovoj zemlji za bogatstvo, nekakvo merilo za bavljenje i politikom i da su imali mogućnost da preko politike dođu do velikog novca, odnosno preko trgovine uticajem. I to je strašna stvar da su ovakvi ljudi uspjeli da naprave ceo sistem koji će godinama da, ispostavit će se godinama, pljačka carinu i direktno pljačka budžet. Ali govori se da je to šverc nafte, cigara, da... Mariću, nije to... Radi se o... Samo šverc nafte i cigara. 600 miliona pa da, za sad. Pa kažemo, to su ogromne pare i to neko će sad reći kao eto, ovi su koji su navezani na SNS su ti koji su to radili, što upravo pokazuje da borba protiv korupcije neće biti selektivna, borba protiv korupcije će zahvatiti svakog i kad ljudi koji su bili ili funkcioneri u SNS ili su bili u toj partiji ili su bili, ne znam, u predsjedništvu, dođu sa lisicama u SBPOK gde će im se sutradan oduzeti imovina ako se ispostavi da su samo, kažem, ako se stečena kriminal, da je stečena na ovaj način preko carine i pljačkom carine građana, da će oni biti procesuirani i da će se oduzeti imovina, što pokazuje da ova država, da ova država se bori protiv svakoga, da uopšte nije selektivna kako ovi iz opozicije to pokušavaju da predstave. Sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim, to je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle, puste 640 miliona su velike pare. Slaviša Kokeza, ime koje bismo verovatno pamtili po funkciji predsjednika Fudbalskog saveza Srbije, ali da to ime nisu pratile brojne afere. Slaviša Kokeza je čovjek čija politička karijera počela hapšenjem Radovana Karadžića, a završila se hapšenjem grupe Veljka Belivuka. Između se skupilo jedno 10-15 godina, tokom kojih je on svoje prilika zaradio veliki novac. Uspeo se na poziciju predsjednika Fudbalskog saveza Srbije, a onda utisak je isto preko noći nestao. Gde je nestao Slaviša Kokeza? Svi kažu, iako je tajna, ali javna tajna, da je čovek u Dominikanskoj republici. Bio je na Floridi, u Majamiju, kupio je vilu, to se zna, to je objavljeno, od 8 miliona evra i živeo, pa prešao u Dominikansku republiku, jer tamo je bescarinsko područje, takozvane offshore zone. Bilo kako bilo, Kokeze u javnosti već dugo nema, iako mediji pišu o tome da kompanije navodno povezane sa njim i dalje dobijaju više milionske poslove od države. A kako je sve zapravo počelo? Srpska javnost je za Slavišu Kokezu prvi put čula 2008. godine, kada je posle mitinga, protestnog mitinga koji su srpski radikali organizovali na ovom mestu, na Trgu Republike, zbog hapšenja Radovana Karadžića, sutra dan u društvu Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića se pojavio na konferenciji za štampu poznata ona slika sa čalmom na glavi i sa rukom u gipsu, zbog toga što ga je navodno policija, dok je kao telohranitelj štitio Aleksandra Vučića, prebila. Kokeza je postao potpredsjednik fudbalskog kluba Crvena zvezda one čuvene noći kada je na Marakanu upao tada vicepremijer Aleksandar Vučić. Nakon toga počinje Kokezin sportski, neki bi rekli i politički uspon, sve do pre dve godine. Mediji su pisali opširno nakon svedočenja Aleksandra Kajmakovića, također pozvan na razgovor u SBPOK, Kajmaković je opet navodno rekao da je njemu Kokeza savjetovao da on angažuje ljude Veljka Belivuka da obezbeđuju restoran Kasino u centru Beograda. Kokeza je saslušan i navodno je, i to je zapravo bila ključna optužba na njegov račun,
odbio poligrafsko ispitivanje, čak je Vučić rekao da je odbio, a da je samo bilo na stolu jedno pitanje, da li je učestvovao u pripremi likvidacije Aleksandra Vučića. Nakon toga nestao je Kokeza, nestala je priča prorežimskih tabloida o tome da je ukrao 640 miliona evra, a polako nestaju i pitanja o tome gde je i šta radi nekada prvi čovek srpskog fudbala. Marko Novičić, Televizija Nova. Uvek je bilo kada neko odbije poligraf, znači nešto... A radnik koji nije učestvovao u krađi, recimo, on će uvek pristati. Pa naravno da će pristane. Pa o tome se vreme pričamo. Ali ja bih se vratila na Gurija. Samo sam teo u vezi Kokezem, jer zanimljiva informacija ovo što ga povezuje s onim neredima u Italiji, kada je praktično to bio početak smene Toleta Karadžića sa mesta predsednika Fudbalskog saveza Jugoslavije, da je on jedan od organizatora bio tih nereda, da bi praktično se rastosiljao Karadžić. Pa ja to ne znam, jer to je bilo odavno, nije isključeno posle svega ovoga, ali pa se, kad je Kokeza, što se kaže, meni bar, kad sam ja upoznao, na demonstracijama koja su se desila u vezi hapšenja Radovana Karadžića u Beogradu. A to je bilo ozbiljno, da. Ja sam bio tada advokat, ja jeste, branio se Radovana Karadžića, ne tada nego i danas, i mi smo održali na Trgu Republike ispred pozorišta veliki miting. Razumete? U čast podrške Radovana. Kad kažem mi, to je bila Srpska radikalna stranka tada. Razumete? Tu je bilo jedno 18 govornika. I Gojko Đogo, i Nogo, i Brana Crnčević, i profesor Čavoški i tako dalje. Ja sam bio pretposlednji govornik. Posle mene je trebao Toma Nikolić kao predsednik stranke da govori. Mislim, posle završetka, ja sam pozvao sve prisutne, pošto je bilo indicija, može bude nerada i tako dalje, da je Radovan Karadžić, ko što sam ja istog tog dana bio kod njega u posti u zatvoru, u Beogradu, pozdravio sve prisutne i zahvalio se na podršci i zamolio ih da sve protekne u gandijanskom maniru. I tako je bilo. Razumem? I onda je Aca, pošto je Vučić i Lidija Vukićević, oni su bili tu organizatori i glavni, najavili Tomu Nikoliću kao predsjednika stranke i posljednjeg govornika, e onda je izbila tuča kod Doma omladine. Jer se najavilo da će samo biti mirna šetnja do televizije. Tadašnja policija, tadašnja vlast su hteli to da spreče po svaku cenu i oni su isprovocirali tuču i tada je onaj dečko, ako se sećate, od Batina, toliko pretučen, Ranko, jeste, Rapanić, da je preminuo posle 5-6 dana u bolnici. E, tada je Kokeza, mi nismo ni znali ko je, on je bio član Srpske radikalne stranke, samo ništa više od toga, ništa dalje, tu dobio Batina. Nekoga je udario u glavu. Svi smo dobili tako glavu, da, to je baš bilo onako. On je baš loše prošao. Ja nisam, mene nisu dirali, kad smo prolazili, nemojte, kaže, to je advokat Radovana Karadžića, pa da ne bi ispalo tu problema nekih, da tuku advokata Radovana Karadžića. I on je stvarno da zadobio udarac u glavi, bila mu je glava krvava i njemu je ukazana. I ruka isto. I ruka isto, hitna pomoć, savijeno sve. I on je sutra dan došao na konferenciju za štampu Srpske radikalne stranke. Tako je bio na konferenciji. U kojoj je konferenciju vodio predsjednik Nikolić. Generalni sekretar je bio Aleksandar Vučić i on je sedao tu i mi smo njega pokazali kakve povrede zadobio. On je bio sam zavijen u ruke i glava i tako da je. E, tako počinje politički uzlet. Jasno, tad smo mi bili u opštinskom odboru Novi Beograd. Kada kažemo 53% republičkog budžeta je iz prihoda carine, koliko je to u parama? Državni budžet je prihodovao na osnovu dažbina koja naplaćuje uprava carina. U dve godine, koliko je to milijarda? U ovoj godini, u 2022. godini, 893 milijarde dinara. To je 7,6 milijardi eura, lakše možda da ilustrativnije. I to je rast od preko 1,220 milijarde eura u odnosu na prošlu godinu. A kada uporedimo sa tom godinom pre, da kažem, promjena u pristupu radu u upravi carina, to je preko 2 milijarde i 330 milijona eura rasta 2022. odnosno 2020. 2 milijarde nešto više. 2 milijarde i 330 milijona eura više u državnom budžetu nego tada.
Sofija Radulović, bivša zaposlena u upravi carine i desna ruka nekadašnjeg direktora Miloša Tomića, osumnjičena je da je počinila dva navrata krivično delo zloupotreba službenog položaja, a uhapšena je 9 meseci nakon što je njen nekadašnji šef Tomić priveden zbog sumnje da stoji iza brojnih malverzacija u tom preduzeću, koje su učinjene u sprezi sa ljudima poput Belivuka, ali i pojedinim državnim funkcionerima. Tada su njegovo ime i prljavi poslovi povezani sa bivšom državnom sekretarkom MUP-a Dijanom Hrkalović i sa Veljkom Belivukom, zvanim Velja Nevolja, sa kojim je navodno, prema sopstvenom priznanju, poslovni odnos ostvario posredstvom predsednika Fudbalskog saveza Srbije Slaviše Kokeze. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koji su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim, to je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle, puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi. I kada dođe zakon o poreklu imovine, uskoro, kada dođe zakon o poreklu imovine, uskoro, ja ću biti prvi koji će tražiti kompletna moja imovina, svih članova porodice, uže, šire, svuda, svaku zemlju da uputimo. Jer bit će za neke ljude čudno kad se bude uputilo pismo Holandiji da kaže vode li neku istragu finansijsku protiv nekog od velikih političara ili ne. Pa da pitaju da li vode protiv mene možda Švajcarci, Holandjani, neke druge zemlje ili ne. Da li imam račune u stranim bankama ili nemam. Pa da narod vidi. Otkrivena pljačka veka na carini. Postoje indicije da je Kokeza stavio milione u svoj džep preko važnih sportskih i državnih funkcionera, čak i preko kriminalne grupe Veljka Belivuka. Kako se Kokeza prvobitno uvukao pod kožu Vučića, a onda ga izdao? Kome i zbog čega? Kako je stavio milione u svoj džep i kojim koruptivnim radnjama se služio, kao i kako će izgledati lov na imovinu funkcionera i tajkuna, kojima će se prvo pregledati poreklo imovine, kako će izgledati lov na imovinu političara i ko će prvi u CZ? To je pitanje ovog jutra koje postavljam Mariju Spasiću ispred Saveta za borbu protiv korupcije i Uglješi Mrdiću, narodnom poslaniku. Nama se pridružio ovoga jutra i Saša Milovanović, direktor Srpskog telegrafa. Dobro jutro, Saša. Dobro jutro vama i gledalcima. Sa nama su dalje Predrag Peca Jeremić, Dejan Miletić i Đorđe Milićević. Đorđe, dobro jutro još jedan put. Dobro. Hajde da krenemo, Saša, s obzirom da si nam se ti sad pridružio od naslovne strane Srpskog telegrafa. Evo, ko mi guta dopusti. Carinska mafija u kesama za đubre iznosila milione. Mi ćemo danas da pričamo o ljudima koji su za korupciju jako stručni. Mario Spasić i Uglješa Mrdić, koji je nekada bio u Agenciji za borbu protiv korupcije. Sad je narodni poslanik. Koje su vaše saznanje vezano za ovaj slučaj? Pa, Srpski telegraf se naravno bavi ovom temom naširoko kao među prvim medijima, ako ne i prvi koji se bavi ovom temom pre više od godinu dana, kada još niko nije ni naslućivo ili jako mali broj ljudi u državi znao šta se sprema i šta se dešava, šta se odigrava tu negde iza naših očiju. Ovde konkretno priča je vezana za carinu i bojim se da je to priča koja će tek da puni... tek da puni naslovne strane, odnosno da se odmota, odnosno da će tu doći mnogo ljudi pod udar zakona, jer ovde smo, ono što smo danas pisali, ono što se danas vidi iz naših saznanja i saznanja iz istrage, je da je ta neka, odnosno ta carinska mafija, bukvalno privatizovala carinu. Da su se oni bukvalno obogatili, to nije ono obogađenje od milion evra, to su desetine miliona evra, to su ogromni novci, to je količina para da vi možete da radite bilo šta, da možete organizirati bilo šta, ne u Srbiji, nego negdje u svetu. Znači, toliko je novca u opticaju bilo, razrađene kombinacije, u sve to su uključeni kriminalni klan, odnosno jedan kriminalni klan, jedan običan dan na poslu ovih ljudi na carini je bio tako što iz Turske vam stigne, recimo, stignu vam cigarete, pazite, švercovali su i cigarete i gorivo i sve ostalo, naftu, crno, zlato, takozvano, stignu cigarete, stoje u tom carinskom skladištu, posle toga
taj turski proizvođač odustane od te robe, odnosno neće da ide dalje. Roba se naravno, sad kreće priča, izvadi, ubaci se stari papir, vrati se roba, roba se vrati u Tursku, odnosno vrati se bezvredni stari papir. Naravno, očigledno da su novac plaćali u kešu za cigarete tamo u toj osobi koja je, ili toj firmi koja im je isporučila cigarete. Oni su posle dalje švercovali cigarete u Zapadnu Europu i od jednog tog dana rada se je ostao od jedne ture po 150.000 evra. Mnogo veće, mislim, i ovo su ogromne pare, naravno, mnogo veće pare su se još dobijale švercom nafte, baržama iz Ukrajine, tu šta se sve radilo. Mislim da će trebati bukvalno timovi, istražni timovi da raspetljaju ko je sve tu učestvovao i sve šta je ko radio. I naravno nije ovde sad carina da se svela na tog smenjenog Tomića, na Kokezu, na osobu koja je bila u Crnici Beograd, mislim se zove Željko Petrović. Željko Popović. Znači, nije se svela samo na njih. Imate tu verovatno dalje, ako bude išla istraga, sigurno će ići dalje. Vjerojatno će se doći do vrha policije i do još nekih koji su u tome učestvovali. A da hapsimo i sudimo i presuđujemo sami nekome, nećemo. Zato što to nije Srbija u koju mi verujemo. A da li se nadam da će oni koji su krali i koji su se obogatili i postali multimilioneri tako što su zloupotrebili političke funkcije, da li će jednom u ovoj Srbiji odgovarati? Da, nadam se. Nadam se. Zato što ako je neko postao bogati za 619 miliona evra koje je sam prijavio kao što je to uradio Dragan Đilas, onda pomislite koliko je vrtića, škola moglo da se uradi, koliko naučno-tehnoloških parkova, koliko kliničkih centara. Klinički centar Niš je koštao 53 miliona evra. Dragan Đilas iz politike izašao bogati za 619 miliona evra. Do Petlje Pakovraća autoput Čačka je bio 450 miliona evra. Čak je sam verovatno mogao da izgradi autoput do Požege, od Čačka do Požege. Samo sa onim što je prijavio. A naravno, bit će velikih promjena u SNS-u i na kongresu stranke. Vidjet ćemo kada ćemo moći da ga održimo, tako da je to drugo pitanje. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavlja u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle, puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji su se time pohvalili. 640 miliona su pretarani novci. Ali sad kad kažemo i za te druge, za koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvi 640 miliona, ogromna novost, to biste odmah videli. Ti njega prozivaš sa pozicije tajkuna teškog 200 miliona evra koji ima kuću na Bežanijskoj kosi sa tajnom pregradom, kome vise slike od 400.000 evra Šumanovićevih na zidu, i ti se nađeš da prozivaš Đukanovića što je naplatio od firme 2.000 evra, moj recimo paušal je 3.000 evra kod našeg advokata koji nas brane, i sad ti njega prozivaš, a pritom živiš u kući koja se vodi na tu firmu. A porodica ti živi u stanu koji se vodi na tu firmu. Zamislite koliko on... To u stvari pokazuje koliko Stefanović više ne zna šta radi. On ne može više da se pohvata. Njega... Jer svi najbliži saradnici oko njega, evo neke je ispominjao Andžus, svi najbliži saradnici oko njega su upirali prstom na Stefanovića. I to je to. Znači, bukvalno su zatvorili saobraćaj, a ljudi koji su bili na protestu odgovorili na to pitanje, ono što je upalo u oči mnogim izveštačima je činjenica da su to ljudi iz najbogatijih beogradskih opština, da su jako situirani. Što se narod bi rekao, ono, da imaju sve u životu pa je malo da šetaju, okej. Okay. Izgleda da su u ovoj Vučićevoj užasnoj diktaturi se baš onako dobro obogatili, baš su zaradili dosta novca i sada idu i šetaju iz tog svog komfornog života. Tu je bilo malo
malo ljudi koji su radni ljudi, koji drže ekonomiju ove zemlje, koji, to je bilo malo ljudi koji su, što se kaže, zaposleni kod ovih bogatih. Nego su bili ti koji ono, imaju fancy odela, satove, onako lepo izgledaju, znači jedna, kako oni to kažu, elita. Ministar Stefanović je bio ministar policije i to je ona čuvena priča, kao ministar ništa nije znao, sve su radili neki drugi, valjda Dijana i neki drugi. Tako da za ovo društvo će biti jako bitno da se sve te stvari, što reče gospodin Blažo, da će sve te stvari da se otkriju, kao i stvari koliko ima para, ko je milioner, ko je slagao milione po kući, ko je kupovao slike od 400-500 hiljada evra i kačeo ih na zid. To će sve da se jednog dana otkrije. Nešto toga je Srpski telegraf otkrivo što je znao. Znamo mnogo više stvari nego ne možemo, nemamo dokaza, a znam, direktnih dokaza, ali znamo kretanje, znamo šta se dešava, opisali smo, rekao bih, jedini o tome. Prvo je uhapšena ekipa Belivuk-Miljković, pa su policajci našli njihove kontakte, poslovne, financijske, ovakve, onakve, sa beogradskim ugostiteljom Aleksandrem Kajmakovićem, koji je poznat kao Aca Bosanac, pa su njega priveli. Pa je onda on u policiji rekao, mene je sa Belivukom i Miljkovićem spojio Kokeza i rekao mi da moram njima da prepustim obezbeđenje svojih lokala. Odnosno reke da plati. Tako je, mislim, suštini. Jer evo, oni su razbili mnoge restorane u beton hali. I tako država dolazi do Kokeze. I tako mi saznajemo da Kokeza možda nešto ima sa cijim tim. I logično, onda privode Kokezu na informativni razgovor. I Kokeza, za koga zaista niko nije sumnjao, u koga niko nije sumnjao u tom smislu, dolazi i kaže, ja neću da idem na poligraf na pitanje da li nešto znam o pripremi ubistva Aleksandra Vučića. I ne samo na to. I 9 puta ponavlja da ga je savjetovao predsjednik Višnjeg suda u Beogradu, Aleksandar Stepanović, da odbije poligraf. E tako mi dolazimo do Stepanovića. Nije Stepanovića niko izvukao iz šešira i rekao, on, ne. Nego konkretno ljudi koji su očigledno umešani u neke vrlo prljave poslove. Ali Vučko, mi sad znamo da je predsjednik Fudbalskog saveza kontrolisao Carinu. Da je on otvarao rampe za ulaz kamiona sa drogom. On je učestvovao jedan od. Čekaj, da postoji jedan mehanizam za slobodne kanale droge preko Srbije i ko zna kakve roke. Mariću, pogledajte vi u to. U tom su umešane državne strukture, ne samo u Srbiji, nego u više zemalja. I kad vi to, kad razmislite logično o tome, prolaz, droge, sve da ništa ne znate, Marić. Evo sad mi recite ovako. Dakle, imate u zvaničnim papirima, ne jedan, nego nekim danima i više kamiona, a nedeljno bar 3-4 nekim danima, nekim nedeljama i 10 kamiona, koji formalno u papirima carinskim voze od Bara ili Podgorice prazni do Rumunije, Mađarske, Hrvatske, najčešće do Rumunije. Tamo su imali najbolju kombinaciju. Dakle, a u stvari su ti kamioni puni cigareta. I sad on dođe iz Bara, Podgorice, dođe na granični prelaz sa Srbijom, propuste ga crnogorski carinici, što i nije čudo, tamo je država poprilično mafijaška i švercarska, kao što znamo, odavno. Onda uđe u ovom kombinacijom kriminalnom, očigledno je tu umešan i Kokeza, kažu i još neki, iz vrha, vidjet ćemo ko sve, i onda taj kamion ide kroz Srbiju. Niko ne sme da ga pipne. Niko ne sme da ga zaustavi, saobraćajac ne sme. Ako ga zaustavi slučajno saobraćajac, odmah mu se javlja puštaj. Dolazi i on takav prolazi našu granicu, opet po nečijem nalogu, iz vrha, i onda ulazi u Evropsku uniju. Očigledno, zašto bi ga pustio carinik Evropske unije da uđe na teritoriju Evropske unije? Šatro prazan kamion. Pa vidi se iz aviona da nije prazan. Vidi se da je pun, vidi, iole iskusniji carinik možda vidi, uprema se, što bi rekli naši seljaci, da nije prazan nego da je pun. Dakle, i on pređe u Rumuniju i te se cigarete koje koštaju u Crnoj Gori, ne znam, pola evra po pakli ili 75 centi, tamo prodaju za 5-6. I to na veliko, za 5-6 evra u zapadnoj Evropi, gde paklica košta 7-8-10 evra. Ogromni profiti. Na jednom kamionu su ovi naši ovde, koji su to terali kroz Srbiju, imali između 150.000 i 250.000 evra. I to su radili u dugom vremenskom periodu. Izgrnuli su ogromne pare. I nisu radili samo cigarete, nego su radili i uvoz luksuznih automobila, gde su smanjivali osnovicu, gde su zarađivali ogromne pare. Znate, vi uvezete, vi imate jedan šokantan podatak. U carinarnici Horgoš, prosečna cena u poslednje 2 ili 3 godine, prosečna cena od carinjenog vozila je više od 2 puta manja nego prosečna cena od carinjenog vozila u carinarnici Niš.
ispada, kad neko gleda papire, neko bi rekao, u Nišu žive sve sami bogataši i voze skupa kola, a gore u Subotici, na severu Srbije, u Vojvodini, ne znam gdje, u Novom Sadu, pa sve do Beograda, živi neka sirotinja koja vozi samo neke puntiće. Pa ne, nije tako, ali tako? Nije tako. Nego su najskuplje automobile prikazivali lažno, kao havarisane, kao poplavljene, ovako, onako, i onda ih ovdje prodavali po punoj ceni. I zarađivali ogromne pare. Onda su imali kombinaciju sa markiranom garderobom. Uvozili su najskuplje ove, koleginica zna, nisam baš ekspert za te, preskupe marke, od Gucija, pa nadalje. Dakle, i prikazivali su ih kao bofl robu koja se beri na kilo. I onda su plaćali, zamislite vi sad uvozite, ne znam, Versace, Gucci, ne znam koje sve marke, i onda ih merite na kantar i kažete ovo je jeftin kineski tekstil gde se osnovica plaća na kilo. A kakav je taj uspon? Kažu neke procene da je više za ovih nekoliko godina, koliko su to radili, da je više od 600 miliona evra bio profit. Zamislite vi to. I sad vi meni, dolazimo do pojente, Mariću, hoće sad, zašto bi to neko dozvoljavao? Ajte u Crnoj Gori, ajte u Srbiji, ova naša banda ovde. Nego ko je to njima u Evropi dozvoljavao? A oni su zašto deo nekog lanca. Pa naravno. Oni su zajedno pravili pare da bi sproveli na kraju, naravno, da bi svi se bogatili, ali im je vrhovni cilj bio da sprovedu na kraju veliko zlo u Srbiji, da otmu vlast. To je turbulentan politički period i turbulentan je politički život. I sad je dolazilo do toga da u jednom trenutku, to je bilo više tih situacija, ali ja sećam jednog trenutka, da Vučić hoće da napusti radikalnu stranku, došlo je do nekih neslaganja i tako dalje, to bi tada odjeknulo, zato što s jedne strane je potencijalni DOS, a druge strane je režim Miloševića i ti si između Čekića i Nakovnja. I ja se sećam tada, to je bila jedna, neću da kažem svađa, ali Vučić je tada doneo jednu odluku da podnese ostavku i da više ne bude generalni sekretar Srpske radikalne stranke iz nekih razloga, dakle sve mu bilo preko glave, gomila poslova i tako dalje, nekih nerazumevanja. I ja se sjećam dobro da smo samo nas dvojica tada podržali Vučića, pošto je Šešelj išao i anketirao po sekretarijatu koje je za njega, a koje je za Vučića. Samo su dvojica rekli da su za Vučića, iako treba zajedno s njim da napuste stranku, iako smo bili članovi Srpske radikalne stranke kod Vojislava Šešelja, predsjednika, jedan sam bio ja, a drugi je bio Nebojša Stefanović. Svi ovi ostali koje viđate posle 2000-ih godina, neki su sada u biznisu i tako dalje, su se izjasnili za Šešelja da ne bi izgubili platu. To Vučić jako dobro zna. Znači, mene je Nebojša Stefanović tada time kupio, da kažem. Druga stvar, mi smo sarađivali tada na Studiju B. Znači, ja sam bio urednik sportskog programa, Elena Božić je bila glavni urednik radija Studija B, a Nebojša Stefanović je bio glavni odgovorni urednik. Mi smo bili ispred radikala, ostatak postave su bili SPS-ovci, na čelu sa direktorom Studija B, Ljubom Aleksićem. Dakle, mi smo imali dugo saradnju i sve do onog momenta 2017. godine, kad je, ako se ti sećaš, znači ja imam tu čak jedan lični pristup, kad je on mene izvređao na medijima, dakle na Pinku, me nazivao reketašem i tako dalje i tako dalje. Svi ste mislili da je Anđus... Čekaj, on te i uhapsio, on bio ministar. Svi, da Anđus je strašna faca i tako dalje. Moćan novinar, mi sad vidimo da je to jedan novinarčić koji koristi emisiju. A on bio i za tvoj hapsen. I kako se zove da sam ja reketaš i tako dalje. I sad ja posle toga nisam teo da ga tužim, da ne bi time tužio državu. Iako sam bio savjetovan sa svih strana da ga tužim i sad mi je žao što to nisam uradio, nije važno. Druga stvar koju sam ja tada rekao, šteta što se nećemo sresti makar na ulici da ga pitam za te rečenice o meni i tako dalje. Na kraju se ispostavi ovo sasvim drugo. I sada da poentiram, duga je to priča. Dakle, policija u svom zvaničnom izveštaju kaže da je pljačka na carini bila više stotina miliona eura. I tamo se spominje 4-5 likova. Njega nema, iako sve govori... Za sada ga nema. Naravno da je njegova ingerencija. Dakle, zna se da je carina pod ingerencijom policije i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je u zvaničnom policijskom izveštaju. A da nije carina u delokrugu rada Fudbalskog saveza?
Ja ne vidim ni tog gospodina, ja ga znam dobro. Čekaj, taj čovjek je u Americi ambasador Nebojše Stefanovića, živi na Floridi i ponudio se za zaštićenog svedoka. Ali ono što znam, to je da tom istragom nigde nije obuhvaćen ni Dejan Anđus, ni Vlada Đukanović, ni Dejan Vukelić, ni Saša Milovanović, ni Milomir Marić. Znači, znam to sigurno, ali tako? Niti je obuhvaćena Dijana Hrkalović. Što se tiče te kuće na Bežanijskoj kosi, pa pre 7 godina sam ja među prvima dobio tu informaciju da je ona kupljena za 500.000 evra i da je u nju uloženo 200.000 evra da se to sve uredi. Dakle, ukupno 700. Dakle, ta kuća je kupljena sad... Je ta kuća prazna sad, niko ne živi tu? Prvo ti kažem, možda živi bivša supruga. On živi u drugom stanu njihovom. Kaže, možda živi bivša supruga. I sad ne mogu tačno se setim, već sam i zaborio, ali znam jako dobro ko mi je tada rekao, da li je on kupio od onoga, ima nadima kaca, pekar, ili od ove posljednje žene ovog ubijenog Šijana. Ne mogu se tačno da se setim. Jedno od to dvoje likova mu je prodalo tu kuću. Ta radnja se dešava još 2015. 16. godine. Ima tu još detalja o kojima Dijana govori. Dakle, to vezano za tog Mišu Ognjanovića, zašto je bio na merama. Ja sam ga isto upoznao po dosta čudnim okolnostima. Znači, mi ne znamo, je li on bio advokat ili je bio konsiljere mafije. Znači, način na koji je ubijen i tako dalje, to je sve pod velom tajne. Njoj se to prišivalo. Dakle, njegovi rekla kaza razgovori sa tim, što bi ona rekla, taj neki Miloradović, ima nadima, Gale Miloradović, tako nekako, je također ubijen. Zbog čega je Ognjanović bio na merama? Čime se on to bavio, osim advokaturom? Kako se sklonila pratnje policijska pre ubistva? I tako dalje. Sve ćemo to da čujemo ovih dana, a da čujemo Dijanu, ljudi, mi prepričavamo. I nevjerovatno je da je ona provela, još nešto, nevjerovatno da ona provela u pritvoru mjesec dana na osnovu iskaza jednog, jedinog čoveka ili svedoka. Taj neko je mogao da slaže da bi sebe izvukao. Znači, na osnovu toga da neko provede u pritvoru 8 mjeseci, to je zaista fascinantno. Jesu li oni Vučiću našli da je prekršio negde neki zakon? Da je pogazio Ustav? Jesu li ga uhvatili u nekom kriminalu, korupciji? 12 godina vode prljavu kampanju protiv njega, nigde mu žutu banku nisu našli da je ukrao. Ali Vučko, mi sad znamo da je predsjednik Fudbalskog saveza kontrolisao Carinu. Da je on otvarao rampe za ulaz kamiona sa drogom. On je učestvovao jedan od. Čekaj, da postoji jedan mehanizam za slobodne kanale droge preko Srbije i ko zna kakve roke. Mariću, pogledajte vi u to. U tom su umešane državne strukture, ne samo u Srbiji, nego u više zemalja. Dakle, imate u zvaničnim papirima, ne jedan, nego nekim danima i više kamiona, a nedeljno bar 3-4 nekim danima, nekim nedeljama i 10 kamiona, koji formalno u papirima carinskim voze od Bara ili Podgorice prazni do Rumunije, Mađarske, Hrvatske, najčešće do Rumunije. Tamo su imali najbolju kombinaciju. Dakle, a u stvari su ti kamioni puni cigareta. I sad on dođe iz Bara, Podgorice, dođe na granični prelaz sa Srbijom, propuste ga crnogorski carinici, što i nije čudo, tamo je država poprilično mafijaška i švercarska, kao što znamo, odavno. Onda uđe u ovom kombinacijom kriminalnom, očigledno je tu umešan i Kokeza, kažu i još neki, iz vrha, vidjet ćemo ko sve, i onda taj kamion ide kroz Srbiju. Niko ne sme da ga pipne. Jesu li oni Vučiću našli da je prekršio negde neki zakon? Da je pogazio Ustav? Jesu li ga uhvatili u nekom kriminalu, korupciji? 12 godina vode prljavu kampanju protiv njega, nigde mu žutu banku nisu našli da je ukrao. Niko ne sme da ga zaustavi, saobraćajac je sve. Ako ga zaustavi slučajno saobraćajac, odmah mu se javlja puštaj. Dolazi i on takav, prolazi našu granicu, opet po nečijem nalogu, iz vrha, i onda ulazi u Evropsku uniju. Dakle, i on pređe u Rumuniju i te se cigarete koje koštaju u Crnoj Gori, ne znam, pola evra po pakli ili 75 centi, tamo prodaju za 5-6, i to na veliko, za 5-6 evra. U zapadnoj Evropi, gde paklica košta 7, 8, 10, 10 evra. Ogromni profiti. Na jednom kamionu su ovi naši ovde, koji su to terali kroz Srbiju, imali između 150.000 i 250.000 evra. I to su radili u dugom vremenskom periodu. Izgrnuli su ogromne pare.
Zakon o poreklu imovine 12. marta stupa na snagu konačno. Taj zakon... To je jedno od najvažnijih obećanja i to je važno da bi ljudi mogli da znaju šta ko ima. Jer tu nećete moći da sakrivate svoje račune širom sveta. Neće u zemlji, ne možete da sakrivate. Znaju svi ko ima i koje pizzerije i ko ima i koje kafiće. I sve to okay. Dakle, i to će se obuhvatiti, to što je napolju izneto. Obilazit će se računi od Australije preko Mauricijusa do Devičanskih ostrava i Luksemburga. Pa će narod moći da vidi ko... Svači, dakle. Svači. Prvo, moj. Nemam ni jedan. Ni jedan. Ni firmu, jednu, drugu, treću, preko petog, šestog, desetog, ni jedan. I zato ću tražiti da budem u prvih 10 ispitanih. Dakle, nije važno da budem u vrhu ispitanih, ali da se onda malo ispita i drugi. Još uvijek nije jasno odakle ministru Aleksandru Vulinu 250.000 evra za kupovinu stana od 107 kvadrata u Beogradu. Jer vidite, mi smo 2012. bili ispod nivoa 89. godine. Mi smo danas značajno iznad toga. Ali to smo uspeli da uradimo u prethodnih 10 godina. Ne zaboravite da je naš ukupan bruto domaći proizvod bio 32,9 milijardi, danas je 69,5 milijardi. Verujemo da možemo da izguramo do kraja 2027. na 100 milijardi. Svidelo se to vama, meni ili ne, to će ući u istorijske čitanke. Jer takav napredak Srbija nikada nije imala u svojoj istoriji. Jeste saglasni? Bar što se tih brojeva tiče, saglasno mi smo Saglasno sam, ali bih imao nekoliko pitanja o brojevima, ako dozvolite. Molim vas, imajte pitanja koliko hoćete. Expo 2027. ste predstavili kao motor razvoja u naredne 4 godine. To je ideja. To je jedna energetska kapisla. Ali imam pitanje vezano za broje. Dakle, plan je da se u to uloži 17 milijardi evra. Pretpostavljam da nije dolara, nego evra. Zašto toliko? Mnogi se pitaju, kažu, u Astani 2017. je koštalo nešto malo više od 3 milijarde. Zašto mislite da Expo... Nisam razumio šta je koštalo 3 milijarde. Expo u Astani 2017. godine. Znači da je koštalo nešto malo više od 3 milijarde. Dakle, zašto je potrebno 17 milijardi za Expo? Šta je u tom planu? Pa, hvala vam što ste to pitali. Postoje stvarno hvala. Bez imalo cinizma. A ovo do sada hvala je bilo sa cinizmom. Rekao sam bez imalo cinizma, ali čestitam, pobedili ste svakako. Ne, nisam, ali u redu. Okay. Suština u sledećem. Voleo bih da ste pažljivo slušali, ali pretpostavljam i da jeste, ali ste pitali zbog gledalaca i hvala vam zaista na pitanju. Nekoliko puta sam to rekao. Vidite, Zorane, mi smo Expo, nije sam Expo. Nije da napravimo sajam tamo, napravit ćemo najmoderniji. Napravit ćemo i stambeni blok tamo gde će ti koji izlažu na Expo da budu smešteni. Posle toga ćemo da vidimo da li da najugroženijima ili lekarima ili studentima damo te stambene jedinice i tako dalje. Šta je suština? Mi pod Expom podrazumevamo recimo izgradnju našeg severnog osmeha ili smajlija kako se naziva. On nema veze s Expom. Naš će troškovi za Expo da budu do 2,5 milijarde. Direktni troškovi za Expo. Za izložbu mislite samo. Tako je, za samo izložbu. Ali preko 2 milijarde će vas koštati samo osmeh severa Srbije. Od Bačkog Brega, Sombora, Kule, Crvenke, Vrbasa, Srbobrana, Bečeja, Novog Bečeja, Kikinde, Crnje. To će biti preko 2 milijarde. Zato što ozbiljan novac ulažemo u održavanje autoputevi kod nas, možete da razvijate velike brzine, zato što stvarno velike, velike pare ulažemo u održavanje autoputeva. I tu nema greške. Ali, da li je idealno, još nije idealno, naravno. Nije idealno, morat će da bude još bolje i morat ćemo svaki novoizgrađeni put zahteva dodatno održavanje. Pa šta ćete sad i prema Valjevu morate da održavate? Morate Moravski koridor da održavate. Sve što izgradite morate da održavate. I sve to košta. Ali to nije dovoljno, ne prati dovoljno troškove koje imamo. Ali u svakom slučaju, to jesu velike stvari, ovo jesu velike događaje. 2 milijarde košta samo ova brza saobraćajnica ovde. U našem planu jeste da 2021. godine počnemo izgradnju. Dakle, pričamo praktično o povezivanju Rumunije, Srbije i Mađarske, odnosno pričamo o brzoj saobraćajnici od Sombora do Kikinde, odnosno naravno ka graničnim prelazima, 173 kilometra, procena negde oko 835 miliona evra. Dakle, idemo prvo, kao što vidite, to je ovaj osmeh, što smo već svi
kolokvijalno nazivamo Smajli, pogrešno naravno. To će koštati ne manje, ako se ne varam, Gorane, od 2 milijarde evra na kraju krajeva. Ma stvar, opet kažem, on misli da smo mi svi rasli u Saksiji, šta? Procena negde oko 835 miliona evra. Trikovi su u detaljima. To će koštati ne manje, ako se ne varam, Gorane, od 2 milijarde evra na kraju krajeva, ali će nam spojiti kao vodoravni osmeh, dakle pravi, spojit će nam severozapad sa severoistokom naše zemlje, dakle Sombor i Kikindu, odnosno Bački Breg i Crnju. To će koštati ne manje, ako se ne varam, Gorane, od 2 milijarde evra na kraju krajeva. To će sve postati prošlost u nekoj bliskoj budućnosti. To će koštati ne manje, ako se ne varam, Gorane, od 2 milijarde evra na kraju krajeva. Dobro, Dejane, prošli put ovo je bila lutka, ovo sad si doveo lično. Gde si ga ulovio? Pa, bilo je teško, ali 20 godina je to, napredovala je tehnika. Gde si, ne? A, težak stativ, a? Tišina tamo, tišina. Tišina, ti se ne... A dajte mu neko odmori, nemojte da odmori. Ipak je to prečenje. Uvijek se nađe, dobro. Nađe se onda po... Dobro, ajde, spusti stativ, ajde. Šta sad sada sledi, a? Dosta si ti ovde nama po Srbiji. Vreme je da se mi malo ozbiljimo. Ajde ti nama lepo, tamo neću ja. Tebi sam spremio lepo mesto. Začudio sam. Ajmo, lepo ručicu. Ti nije bilo čudno što si obukao to? Idemo mi tamo gde je tebi mesto da ideš. Biće ti lepo. Tamo sam mi spremio i zatvor, onaj lepi. Tamo je za specijalne goste. Ajde ovako. Predsjednik će sada budi miran tu sedi. Da, ja nastavljam sa vašim agrećim kutku. Ne treba komentarisati to što nosi. Ne mogu od mikrofona, lupi me mu ćušku. Što da mu lupim ćušku? Pa onako. Nismo mi nasilnici, šta ti je čovječ, samo ćemo gotovati. Pa ne, da mi mine želja, brate. I svjesni ste da idete na to političko smetište. Zašto Vučiću treba staviti lisice? Predsjednik Aleksandar Vučić je čovjek koji se i tekako bori za Srbiju. Videli smo to u jednim nacijama, videli smo to na Savetu bezbednosti, videli smo koliko njegova porodica strada zbog te borbe za srpski narod na Kosovu i Metohiji i celu Srbiju. Videli smo koliko se Srbija gradi. Gradimo puteve, škole, obdaništa, ambulante, povećamo penzije, povećamo plate. Pa što lisice takvom čoveku? Zašto se derete? Ja te pitam. Ko vam drma kamez? Što ste nervozni? Dobro, to te vuče Lada Brnović, tako se izražava. Koliko ste vinjaka popili? Dakle, gledaoci. Pa koliko ste popili vinjaka? Bulatović. Aleksandru Vučiću treba staviti lisice. Odgovori na pitanje. Ovdje se osjeća vinjak. Ne smiješ da zove. Dosta si ti ovde nama po Srbiji. Vreme je da se mi malo ozbiljimo. Ajde ti nama lepo, tamo neću ja. Tebi sam premio lepo mesto. Začudio sam. Ajmo, lepo ručicu. Ti nije bilo čudno što si obukao to? Idemo mi tamo gde je tebi mesto da ideš. Biće ti lepo. Tamo sam mi spremio i zatvor, onaj lepi. Tamo je za specijalne goste. Ajde ovako. Predsjednik će sada budi miran tu sedi. Ja nastavio sa vašim agrećim kutku. Kako je moguće da ipak država, bez intervencije države, to uspostavi se takav lanac kriminalni i to na tako osjetljivo mesto kao što je carina? I sad može jednom, ovo što ste izjavili, kako je bio razrađen sistem, kupac odustane od... Ne znam, pa cigareta, oni kao vrate, pa to jednom da se desi. Ali to je bilo uhodana šema. Tako je. To sistem. Napravljen paralelni sistem. Ali kako da nikome ne padne u oči to da se... Pa tako što su svi koji su tome bili, trebalo da padne u oči. Imali su zatvorenu priču do toga. Pogledajte jedan detalj. Znači, čak su ovim ljudima koji su trebali, recimo, da kontrolišu na terenu dotok naftnih derivata, ostavljali su njih bez goriva u službenim automobilima, znači otprilike 20 dana su radili i kontrolisali, 10 dana nisu imali gorivo, pazite koja ironija. Ovi okreću tone goriva, ovi nemaju inspektori, odnosno na stvari nemaju gorivo da odu da rade svoj posao i u tih 10 dana kad oni nemaju goriva da rade svoj posao, osim da daju pare iz svog džepa i da kupe gorivo, ovi rade najnormalnije i ubace desetine, stotine tona naftnih derivata na tržištu. Vrlo interesantan detalj je da kako je taj sistem razrađen, počeo od direktora Tomića. Kažu da je više nije dolazio na posao nego što je dolazio. To naravno ne smanjuje njegovu odgovornost. Tek treba istraga da utvrdi njegovu odgovornost. Vrlo će biti interesantno za javnost posebna analiza kako su prolazili najluksuzniji automobili. Ako treba da se carini 70% lupama, ako treba da bude 70.000 evra na auto koji vredi 200-300 hiljada, oni su ga carinili na 10, 15, 20.000. Tako da su to razrađivali šeme u Beogradu, Šapcu i na drugim carinskim ispostavama.
Ljude su sklanjali koji su trebali da rade kontrolu. Sklanjali su sa radnih mesta, rekli ne dolazi sutra narednih 5 dana na posao, dok oni ne završe svoje poslove sa svim interesantnim robama koje su donosile, ovo što je Saša rekao, koje su donosile velike profite. Jednostavno, taj sistem je funkcionisao. Naravno, javnost zatraži odgovor i koliko to vremena trajalo. Očigledno je mnogo dugo trajalo. Ali to je sad interesantno. Kokeza je neko koji je bio na čelu Fudbalskog saveza Srbije, neko koji je predsednik... I kakve veze ima sa carinom? Upravo tako. Sa drugim biznisima. Upravo tako, ali još nešto. On je neko koga je i predsednik Vučić, kome je predsednik Vučić učinio i koji ga je cenio. Dakle, nije mi jasno kako je... Imao je poverenje u njega. Dakle, ma i učinio. Znam ja šta govorim. Pa dobro. Ja znam. U smislu... Da mu je dao šansu da uopšte može... U smislu da mu je dao šansu da pokaže koliko zna. Ima jedna anegdota, vrlo interesantna, iz perioda 2008. kada je Srpska napredna stranka prvo ušla, mislim, na Voždovcu, prva vlast na lokalu koja je osvojena. I Kokeza se tada poveravao svojim prijateljima onako u nekim kafanskim razgovorima. Kaže, ja sam spreman da dam život za predsjednika, za Vučića. Evo dokle je ta priča. I šta se tu izdogodi? Evo dokle je danas posle 10. Šta se izdogodi od 2015. do danas? Ja sam Dejan Bajović iz Prošinaca. Ja živim sa mojom majkom nepokretnom, 8 godina. 30. kusur godina smo se borili oko puste vode. Prošlogodišnje dolasku gradonačelnika život nam se promijenio. 6. dan smo dobili vodu. Godinama smo ja i moja majka nepokretna, dok je mogla da nosi vodu, ona je nosila. Kako se posvetite velikim stvarima, mislite da rešavate najveći problem na stvari. Najvažnije je da se posvetimo Dejanu, njegovoj majci. Isto njegovim obećanjem, pre mjesec dana je postavljen temelj nove kuće. Ovdje je bila stara kuća, to je srušena kuća. Kupatilo nismo imali, koristili smo poljski WC. Sad izgradnjom ove kuće imat ćemo napokon kupatilo. U MUP-u imate 80-90% časnih policajaca. I imate onih 10% koji uvijek mogu da se prepoznaju po enormnom bogatstvu koje imaju. Evo, vidjeli ste sad Stefanović, mislim da ima tu neku vilu od 3,2 miliona evra, tako nešto. Mislim, neka ogromna cifra u pitanju, vi ćete znati bolje od mene, ali stvarno čovjek živi u nenormalnom, nesagledivom luksuzu. Svojim očima sam to vidjela. Ali bit će moje milo kupatilo. Dobit ćemo i namještaj. Ovo moramo pomognemo više, mnogo više pomognemo i dok završimo to dobro znači. Ja nemam reči kako to osjećam. To ne može se opiše rečima. Sramota za sve nas. Moramo rešiti brzo. Želi promjene. I ja zato hoću najviše da
Moramo da se borimo da svaki građanin Srbije vidi budućnost i za sebe i za svoju decu u ovoj zemlji, istakao je član predsjedništva Srpske napredne stranke Nebojša Stefanović na sastanku u Surdulici. Ovdje je važno da se dovedu investitori, da ovi ljudi dobiju posao, da osete taj boljitak i za sebe i za svoje porodice. I ja sam zaista zadovoljan što vidim da su oni spremni da se bore zajedno sa predsjednikom Vučićem za tu ideju slobodne, nezavisne Srbije koja ekonomskim koracima zaista grabi napred. Vrlo sad to zanimljivo. Šta se dešavalo s tim informacijama? I zašto? A bio si dužan. Zašto nisi obaveštavao predsjednika Republike o tome? Onog momenta kad predsjednik Republike uđe u kontakt sa bilo kom osobom koji si na ovaj ili onaj način stavio na meru, ti mora da obavestiš predsjednika Republike ili bilo kog ministra, predsjednika vlade, kako god. Dužna je nadležna služba da ga obavesti, a posao predsjednika Republike. Da. A zašto to neko nije radio, nego je to arhivirao? I zašto arhivirao i kako arhivirao? I gde je to završavalo? I sve ovom veoma upozorava i veoma bi bilo neozbiljno da se, da kažem, ne dođe do svih informacija i podataka koji bi mogli da razreše šta se to dešava i ko bi mogao da bude iza ovakve organizacije. U svakom slučaju, kao što sam već rekao, očekujem od bezbednosnih službi da sada daju svoje informacije, pošto je kontraobaveštena zaštita suštinski najvažnija. Više nego očigledno da je ozbiljan deo državnog vrha učestvovao u svemu ovome. E, dajte da se ti ljudi obelodane kosu i da idu u zatvor. Imamo na Skype. Ne, ja hoću da idu u zatvor. Znači, ne može, jer se govori o Nebojši Stefanoviću, u zatvor, bre, da ideš. Ali, dakle, u MUP-u imate 80-90% časnih policajaca. Stvarno časnih, poštenih policajaca. I imate onih 10% koji uvek mogu da se prepoznaju po enormnom bogatstvu koje imaju. Evo, videli ste sad Stefanović, mislim da ima tu neku vilu od 3,2 miliona evra, tako nešto. Mislim, neka ogromna cifra u pitanju, vi ćete znati bolje od mene, ali stvarno čovjek živi u nenormalnom, nesagledivom luksuzu. Svojim očima sam to vidjela. Ono što moramo da smitamo još, to jeste činjenica da se uskoro najavljuje usvajanje tog zakona o poreklu imovine. Dakle, ako se dokaže da je neko nelegalno stekao neku imovinu, sredstva, bogatstvo, ne može da bude zaštićen zato što je član neke političke stranke, bilo vladajuće, bilo opozicione. Nikoga ništa neće štititi. Jer oni misle da ih politika štiti ako kradu. To je jedan dobar mehanizam koji će države imati, dodatni mehanizam kontrole. Naravno, pravno mora veoma dobro da se obliši. Često ljudi pitaju, zašto se vi to otežete? Dakle, veoma je teško doneti nešto što ima veoma širok pojas delovanja, čak i neku vrstu retroaktivnosti, što može da bude osnov, naravno, i za ovog pitanja da li je to potpuno u skladu sa pravnim prometom u našoj zemlji, ali smo, mislim da su ljudi koji se bave tim iz Ministarstva pravde dobri eksperti i da će naći najbolji način kako da se to formuliše, ali to vam upravo daje mehanizam da proveravate. Mi smo to počeli u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da kažem, mi smo novim zakonom, i radio sam na tome veoma intenzivno, mi smo uveli da sektor unutrašnje kontrole ima posebno odeljenje u svom sastavu koje se bavi proverom imovine od ministra do najnižeg starešine. Dakle, pre svega fokus na starešinu, ne na običnim policajcima. Dakle, to je, zna se da tu nije veliki izvor ili rizik od korupcije. Rizik od korupcije postoji uvek. Treba da se kontroliš one koji mogu da donesu odluku. I zato je sektor unutrašnje kontrole data mogućnost ne samo da kontroliše policajce, već i svakog drugog zaposlenog u ministarstvu, dakle ljudi iz drugih sektora koji ne pripadaju direkciji policije, da prate promene imovinskog stanja. Mi smo proširili, dakle mi smo razgovarali sa Agencijom za borbu protiv korupcije i sa Ministarstvom pravde i znajući da se donose ove zakone, mi smo proširili delokrug onih koji su obavezni da prijavljaju imovinu. Dakle, pored onih koji žive, pored pripadnika ministarstva na funkciji, njegovog supružnika, njegove dece, uveli smo, ako žive u istom domaćinstvu, i braću i sestre, i polubraću i polusestre, i roditelje, i sve ostale koji mogu biti povezana lica. Jer hoćemo da ispitamo
da li ta lica prijavljuju veću imovinu, da li stiču neko bogatstvo, kako su došli do toga. I nismo protiv toga da ljudi svojim radom zarade, da me ne shvatite da to, ovo nije lov na veštice. Ali je nemoguće da neko ima platu 50.000 dinara, a da mu se pojavljuje imovina od milion evra. I da se to pojavljuje isključivo kada se nalazi na vladajućoj poziciji i političkoj funkciji. Bahatost i arogancija nekih ljudi. Nikada neću dozvoliti da nam stranka postane biznis stranka, stranka koja bi podsjećala na partije bivšeg režima, u kojoj niko u stranačke prostorije neće da uđe, jer ga stranka ne zanima, a zanimaju ga samo kombinacije gde imam, kako se to danas popularno kaže, link do jednog ministra, a gde imam kog svog čoveka u kojem javnom preduzeću i tako dalje. Bude li neko pokušao da stranku po tim principima postavlja? Bude li pokušao da na takav način svoje principe nameće stranci? Biće isključeni stranačkih organa. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavlja u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle... Ja nikada ne govorim o hapšenjima. Ono što je važno, to je da se poštuje zakon. Ono što je važno, to je da oni koji zakon nisu poštovali i oni koji su učestvovali u različitim vrstama protivpravnih delatnosti, u ovom smislu otvoreno bih rekao pljačke državne imovine, moraju da odgovaraju. Ja znam Đilasa, Jeremića i Boška Obradovića mnogo godina. Ja sam se nagledao tih. Oni su uvek mogli da učestvuju u nečemu kad leži neki čovjek na ulici pa da ga šutnu. I ništa drugo i nikad ništa drugačije da naprave. Pogledajte danas kad su njih petorica okružili onog jednog policajca, pa Đila, sram te bilo. Čuj, njega sram bilo što radi za... Ajde da vidimo. Što radi za 60.000 dinara, tebe nije sram. Barabo tajkunska što si ukrao 500 miliona evra građana Srbije. Znači, osim što kažu... I ti ćeš tom dobrom policajcu koji zarađuje za hleb, mučeći se i boreći se sa fašistima i tajkunima, ti ćeš njemu da kažeš sram ga bilo, ti koji si obezbedio, možda kupiš pola Londona ko što si kupio i pola Njujorka i pola Milana gdje si već smestio sve svoje iz direct medije i tako dalje. Znate, u našoj zemlji postoji jedno čudo. Kogod da štrajkuje, svi naši mediji odmah kažu aha, mi smo za ove što štrajkuju. A vi znate da kada to tražite, da oni uzimaju vaš novac, kažete to ovim kamermanima ovdje. Kada štrajkuju poljoprivrednici, oni traže vaš novac. I vaš novac, umjesto da završi u dobrom putu ispred vaše kuće, u tome da vaše dete ima bolju bolnicu, završit će u njihovim džepovima. Samo da to imate u vidu. Samo da to uvijek imate u vidu. Samo što mi to nemamo u vidu. Jer ljudi doživljavaju svoju državu kao nešto daleko. Samo penzioneri, osjećaju državu kao svoju. Razumeju probleme sa kojima se država suočava, znaju šta država znači, jer to je životno iskustvo, to su i mnogi problemi kroz koje su prošli, čak ako hoćete, i ratovi razni i tako dalje. Dakle, posebno žene koje su svašta toga preko glave preturile, dakle, pa to znaju i razumeju šta je država. A svi drugi, ma ne, ej, aj samo uzmi od države, samo opljačkaj državu, samo se nasloni na državu. A svako nađe opravdanje, a vidi... Ali jesi vidio šta je onaj uradio? Pa što ja ne bih uzeo još malo više? Što ja ne bih uzeo duplo više? I tako dalje. I to vam tako izgleda. Kao što je motiv nekih drugih koji su danas na političkoj sceni. Upravo taj. Da preuzmu vlast zato što danas ima novca. Mi danas imamo gotovo 5 milijardi evra na računu. Dakle, možemo da delimo pare koliko hoćete ukoliko bi nam to bilo potrebno za ne znam šta. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavlja u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle... Puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji su se time pohvalili. 640 miliona su pretarani novci.
ali sad kad kažemo za, i za te druge, ali za, koje, i za 600, koje spominjete... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne, ne u godinu dana. To je kakvi 640 miliona, ogromna novost, to biste odmah videli. Trikovi su u detaljima. Biću malo kraći nego što sam planirao. Neko nam je nametnuo neoliberalni kapitalizam da bi nam uništio i porodicu, i zdravstveni sistem, i obrazovni sistem. Sve to došlo posle pljačke 5. oktobra i otuđenja volje naroda. Ti što su to sprovodili nisu za povratak na vlast. Šta mi treba da uradimo? Da vratimo dostojanstvo, da ukinemo Bolonju, da podržimo i poljoprivrednike, nisu svi štrajkači, nisu svi politički obojeni, da podržimo lekara, policajca, koga god hoćete, pekara, limara. Jer ako, ako ljudi, onaj ko da prednost materijalnom bogatstvu, a zanemari dostojanstvo, taj nije dobar nikome. Onaj ko da prednost materijalnom bogatstvu, a zanemari dostojanstvo, taj nije dobar nikome. Onaj ko da prednost materijalnom bogatstvu, a zanemari dostojanstvo, taj nije dobar nikome. Dakle, sledeća faza političke borbe u Srbiji, a tu smo mi socijalisti, pretpostavljam, najbolji, jeste da se vrati dostojanstvo radnicima, seljacima, poljoprivrednicima. Jer ako je jak radnik, ako je jak poljoprivrednik, ako je jak preduzetnik, onda ćemo mi u Vojvodini nastaviti da jedemo kako smo navikli. Čvarke, slaninu, šunku, kulena i sve ostalo. Kako je biti pijanac? Nema ništa u životu. Legneš lijepo, vrtiti se, sve povraćaš, tu na tem šmirkec ovde, boli te, kore ujto se dinješ i znaš što ideš na popravak, ideš opet pit. Jebe te, ne, ne uzmojka, ja pijam 33 godine sada, neću to napustiti. Ne treba mi staž, ne treba mi, ali alkohol je biti. Čuj, i znaš ko mi treba? Mirko, ti, neki, Tomi, Toni, Toni, i voli me, Uroš obav. Ajde! Ajde, stani! Stani, rekao! Pusti ga mi kise! Pusti ga mi kise! Pusti ga kise! Pomeri se, Marko. Marko, nazad, Marko, nazad! Ja se sam probudio. Ljudi, čuvate se ovo. Nimi. Nek dođe s rotacijom da me juri. Da vidi kako mu. Svega. Evo, nek dođe. Nek dođe. Stara Dušana Dorčal. Nek dođe da mu mamicu jebe. Hajde. Nek dođe. Hajde, Panduri. Kupite se. Nek dođe, Panduri. Da pokaže što je beogradski fantom, pičkice male. Šta? Evo, izazvao vas je sve. Šta ćete vi sa vašim Škodama? Možete kurac da mi pošli. Šta ćete vi sa vašim Škodama, a? Šta ćete vi sa vašim Škodama? Šta možete? Šta? Šta ćete, bre? Znate šta možete, Simi? Možete kurac da mi pokušate. E pa to možete, to možete. Znači, slušajte, Panduri, BGA, možete kurac da mi pušite, da znate. Cijela policijska stanica Srbije može mi pušiti kurac. Evo, ajde, ajde, zaustavite me. Zaustavite me. Rastavi ga, rastavi ga. Da mi možete, bre. Ajde. Možete kurac da mi pokušate. Ovde, na Karamegdan, seljak mali koji je položio kamenicu, on će meni da dođe ovde da mene, mene juri. Pička ti, ma... E, menice, stižem za dva minuta.
Ovde je važno da se dovedu investitori, da ovi ljudi dobiju posao, da osete taj boljitak i za sebe i za svoje porodice. I ja sam zaista zadovoljan što vidim da su oni spremni da se bore zajedno sa predsednikom Vučićem za tu ideju slobodne, nezavisne Srbije koja ekonomskim koracima zaista grabi napred. Nebojša Stefanović kao da je namerno obokažmurio na ta ubistva. Da, li je... da ih je na neki način i, ajde kažemo, indirektno odobravao ili šta god. Ja u to ne mogu da ulazim, ali očigledno nije ništa radio s to spreči, a morao je. Ali, dakle, u MUP-u imate 80-90% časnih policajaca, stvarno časnih, poštenih policajaca. I imate onih 10% koji uvek mogu da se prepoznaju po enormnom bogatstvu koje imaju. Evo, videli ste sad Stefanović, mislim da ima tu neku vilu od 3,2 miliona evra, tako nešto. Mislim, neka ogromna cifra u pitanju, vi ćete znati bolje od mene, ali stvarno čovjek živi u nenormalnom, nesagledivom luksuzu. Svojim očima sam to videla. Ja sam Dejan Bajović iz Prošinaca. Ja živim sa mojom majkom nepokretnom, 8 godina. 30 i kusur godina smo se borili oko puste vode. Prošlogodišnje dolasku gradonačelnika život nam se promenio. Šesti dan smo dobili vodu. Godinama smo ja i moja majka nepokretna, dok je mogla da nosi vodu, ona je nosila. Kako se posvetite velikim stvarima, mislite da rešavate najveće šesti dan problemne stvari. Najvažnije je da se posvetimo Dejanu, njegove majci. Isto njegovim obećanjem, pre mjesec dana je postavljen temelj nove kuće. Ovde je bila stara kuća, to je srušena kuća. Kupatilo nismo imali, koristili smo poljski WC. Sad izgradnjom ove kuće imat ćemo napokon kupatilo, ali bit će moje milo kupatilo. Se bude kuća za 10-15 dana radila. Dobit ćemo i namještaj. Ovo moramo pomognemo više, mnogo više pomognemo i da završimo to dobro. Ja nemam reči kako to osjećam. To ne može da se opiše rečima. Sramota za sve nas. Moramo rešiti brzo.